Gospodine Milatoviću, poznato je da je vaša kompanija zainteresovana za zakup dela pogona kompanija H Mura 1. maj. U ostalom, vi ste već sa menadžmentom potpisali odgovarajući ugovor. Evo da čujemo neke detalje iz vašeg plana, programa, biznis plana, o namerama. Šta zapravo ovaj ugovor podrazumeva? Pa tako je, kao što ste rekli, potpisali smo ga prošle nedelje. I to je ugovor potpisan za halu broj 1. U kojem mi nameravamo veoma brzo da počnemo da radimo. Kad kažem brzo, namera nam je da u junu već mesecu krenemo sa proizvodnjom. To je uslovljeno sa nekim problematikama po pitanju struje, regulisanja starih obaveza, preuzimanja toga i formiranja te autonomne kotlarnice za tu halu, s obzirom da je do sada bila jedna kotlarnica koja je ceo objekat, celokupni taj objekat obezbeđivao. Imamo na sreću jednu lepu podršku iz Ministarstva privrede. Zahvaljujući tome smo se i mi uputili u ovaj projekat. Uslovi su se stekli s obzirom na sve okolnosti koje svi ovde već pratimo dugo, da se počne proizvodnja sa nekih 330 radnika sad u junu, a kako naše očekivanje i nadanje nalažu, tamo do nove godine bismo mogli to i da dupliramo. Vi ste nekoliko godina ovde u Pirotu. Vaše su prostorije, zapravo zakupili ste bivše prostorije Galanteksa i ovde se uveliko radi. Upravo sada kada sam ulazio vidim da se na svim frontovima radi, tu je pregršt materijala, tu su nacrti, krojačnica radi, sve funkcioniše kao u košnici nekoj. Pa dobro, drago mi je što ste stekli taj utisak. Ta košnica nekad nije tako pozitivna stvar, ali trenutno ima, da kažem, imamo posla u Galanteksu. Sad, u odnosu na 1. maj na Akamuru, nije to tako velika firma, ali otprilike ugovori ti koje smo obezbedili su, nadam se, dovoljni da se eto, napuni i tamo proizvodnja toliko koliko sam malo pre rekao. Evo, htio bih da iskoristim priliku samo da vas pitam za vaš komentar, s obzirom da poznato je u ekonomiji da tekstil nije visoko akumulativna grana, i uprkos svim teškoćama sa kojima se suočava privreda u Srbiji, ipak u tekstilu najviše ima upošljenih radnika. Pa to je, da, to je tako zato što je ta branša, jednostavno, industrija tako organizovana da najviše zavisi od ljudskog rada, znači najviše zapošljava radnika. Ispostavilo se da je tako, kao što ste rekli, ali nažalost, je to mnogo manje odnosno na periode kako je nekad bilo, pogotovo iz ranijih perioda kada smo mi još i kao Jugoslavije i do skoro u stvari bili poznati po toj celoj našoj tekstilnoj kulturi. Danas su vremena teška, kao što ste rekli, to je nisko akumulativna grana, ali je ipak ona neka grana koja dosta pomaže da se smanji ta nezaposlenost i eto iz tog razloga je to tako jednostavno, imamo najviše zaposlenih u tome. Često radimo lom poslove. Da. Da li ste i vi na tom polju ili da li imate sobstvenu proizvodnju i sobstvene ulaganje? Mi nemamo sobstvenu proizvodnju, sobstveni brend. Jeste, lom je naš glavni posao, s tim što sada kupci sve više insistiraju da mi budemo ti koji su u njihovo ime dobavljači materijala, znači da nekako angažujemo svoje sredstva i da to kupujemo, mi od te obaveze bežimo, ali jednostavno nekad su to uslovi pod kojima kupci hoće da dođu i da rade, tako da, nažalost, moramo i često da pribegnemo takvim ugovorima. I samo da se ukratko opet vratimo na H Muru 1. maj. Vi pre zakupa ste verovatno pogledali i prostorije i taj park proizvodni. Da li ste zadovoljni onim što ste videli s obzirom da se podosta sredstava uložilo u opremanje kada je kompanija H Mura došla ovde i otkupila deo 1. maja?
I kakva su vaše očekivanja s obzirom, kažem, sada i na iskustvo koje postoji kod radne snage? Da li očekujete da tamo bude zaista jedan pozitivan posao? Veoma sam zadovoljan, zato što je to zaista, po mom mišljenju, a i mišljenju kupaca koji su obilazili tu fabriku, fabrika sa jedinstvenim potencijalom u celom regionu, ima zaista dobar mašinski park, odličnu liniju za proizvodnju klasičnog odela, kakve stvarno mislim da u regionu, a i šire, nema. Tačno je da je Ahamura još doprinela da se to još više poboljša i mislim da će iz tog razloga to da bude zaista jedan dobar posao, tj. Nadam se da će biti. Međutim, postoje još neke obaveze na deo te opreme koje mi moramo da preuzmemo, pa su to sve, da kažem, neke tehničke stvari koje nas trenutno malo usporavaju u početku rada, ali sam siguran da ćemo ih prevazići.